Sa nama je danas Dragana Vukašinović, doktor nauka u oblasti zaštite bilja. Mi se nalazimo u Staropazovačkoj biblioteci po vašem izboru. Dobro nam došli, dobar dan. Dobro, i odmah ćemo da se uhvatimo ovog prvog zašto je ovaj prostor vaš izbor. Pretpostavljam da ste ovde provodili mnogo vremena i našli povoljnu i potrebnu literaturu. Da, ja sam od uvek volela da provodim vreme u biblioteci baš ovde, kada smo razgovarali gde bi bilo idealno mesto, meni je nekako biblioteka bila prosto na umu odmah. Ja sam ovde pisala i doktorat koji sam radila u Srbiji i kada sam 2016. došla na par meseci, onda sam pisala svoj danski doktorat isto ovde. A jako sam voljela ovde da provodim vreme i kada sam bila gimnazijalac i bila sam član biblioteke i prosto ja... Od malena, verovatno. Da. Išli ste u Pinki školu osnovnu, gde smo svi išli dok nije postala druga osnovna škola. Da. I završili ste gimnaziju ovde u Staroj Pazovi. Da, jes. I onda ste upisali poljoprivredni fakultet u Zemunu, pretpostavljam. Jes, da. I šta vas je to navelo na taj izbor? Da li neki predmet, neki nastavnik, neka porodična tradicija, nešto? Pa to je bilo, prosto ja mislim, kada imamo 18 godina, ne znamo mi baš tačno. Ja barem nisam kao bila, uvek sam bila razoznala, ja sam želela toliko stvari da radim. Meni su uvek išli sjajno jezici, engleski mi je bio kao maternji od uvek, ne znam kako. I onda sam jedno vreme razmišljala, možda bih trebala da studiram engleski. Onda gledam, pa li ja engleski već obožavam, sve čitam na engleskom. Pa hajde da studiram možda nešto što je malo drugačije i kao šta bi to moglo da bude malo drugačije. Pa sam ja to onda malo eksperimentisala. Pa sam otišla do poljoprivrednog fakulteta. I kako sam ušla na fakultet, znate, to je onaj moment da imate deja vu i meni se odjednom kao ja želim da studiram neki od ovih smerova ovde. Na poljoprivrednom je 9 smerova i onda sam ja uzela prospekt koji su to smerovi. Ja uvek sam volela, recimo u gimnaziji, jako sam volela biologiju i volela sam organsku hemiju. Uopšte ovako, hemija mi je bila jako interesantna, što u stvari dosta priča upravo o zaštiti bilja. Ali isto tako sam prijateljicu srela koja je par godina starija od mene i završavala u to vreme zaštitu. Tako da mi je super pričala sve o zaštiti bilja i tako sam ja prosto upisala zaštitu bilja. Bez nekih pompi o tome da je to negde moj životni poziv ili neka vizija i misija. Ali prosto kasnije mi se ta prijateljica rekla, ali ti si toliko radoznala, ti što god da si upisala, ti bi našla nešto što je interesantno i počela da čeprkaš po tome i našla nešto. Tako da mislim da tako i jeste. Da prosto ukoliko ste radoznali, imate ambiciju, da nije to zaista kako neki kažu, ja pogrešio sam. Pa dobro, ne znam, da. Da, možda u svakoj nauci ili u nekom izboru može se nađe nešto što vas interesuje. Da, i to je ogroman spektar predmeta. Meni su naravno u trećoj, četvrtoj godini na zaštiti bilja, tu je bila biljna patologija i entomologija gde sam se ja kao wow, kao to je nešto što ja želim. Ali pre toga isto bilo prve dve godine, kao to su toliko ti neki opšti predmeti i to je isto jako velika razlika u inostranstvu i ovde, gde prve dve godine prosto imamo te neke opšte predmete i onda sam mislila, pa ako je ovo ovako? Ja sam čak u jednom momentu na drugoj godini mislila, pa ako je ovo ovako dosadno? Pa možda ću da promenim neki. Jer prosto želim da i onda sva sreća, na trećoj godini su došli ti pravi interesantni predmeti gde je to mene dalje povuklo. U roku ste završili te osnovne studije? Ne, nisam. Ja sam čak drugu godinu obnovila. Znači, to uopšte ne mora da bude da sam ja sad... Ne, ne, ne. To je taj bio dosadni deo te prve godine. Da. I onda je prosto, da, kasnije to dosta isto negde u trećoj i četvrtoj su bile kod mene devetke i desetke i to je dosta meni izvuklo i prosek, jer prosto to su bile stvari koje su mene interesovali i gde sam se pronašla jako. I onda master isto u Zemunu? To je bila, prosto mi smo završavali u isto vreme, to se kao i bachelor i master, znači gde se završi i posle toga dobijete master diplomu. I ja sam isto onda bila prva generacija koja je u stvari krenula po toj Bolonji da radi doktorat. E, to je bilo malo onda Krenuli ste doktorat da radite na istom fakultetu gde ste završili, tako? Da, da. Sa temom? Sa temom, pa...
upišete na zaštiti i onda nekako čekate, mislim, da li je to biljna patologija ili entomologija. Ja sam i dalje bila onako između biljne patologije i entomologije. Da objasnimo gledalcima koji se ne razumeju baš u taj rečnik. Da. Biljna patologija to su bolesti biljaka, entomologija vezana za... Vezana je za biljne štetočine, znači za ekonomski značajne štetočine. Životinjice, insekti. Da, insekti. I u suštini ja sam onda nekako i pričala sa profesorkom iz viroza u to vreme, da li da uzmem viroze, šta, kako. Ali u suštini negde su meni bile uvek interesantne te viroze biljaka, virusi na biljkama, jer su uglavnom prenosioci insekti. Tako da sam ja onda mogla da budem upravo insektolog i biljni patolog. Znači da nađem taj neki... Međutim, u to vreme se pojavi jako interesantan projekat, problem biljnih vašiju na jabuci, gde u stvari te biljne vaši su poput blizanaca u našem svetu, znači identične, ali pokazuju različitu rezistentnost na insekticide. I sada kada poljoprivrednici prskaju, kažu pa jo, mi non stop prskamo ovu biljnu vašu, ali u stvari to su dve različite, gde je jedna osetljiva, druga nije. I onda u stvari treba da se urade molekularne analize, što je tada bilo vrlo novo i u svetu. I onda je meni to naravno bilo, jo, ovo je nešto što je super. A jeste imali uslova na fakultetu da to uradite, laboratoriju odgovarajuću? Ja sam radila taj deo na Institutu za zaštitu bilja i životnu sredinu, jer je postojala u to vreme laboratorija i sada postoji ta laboratorija koja sjajno funkcioniše. Imali ste pristup sa fakulteta tamo? Da. Međutim, to je bilo samo 6 meseci fondova koje je ovaj univerzitet imao, gde smo mi dobili stvarno jako interesantne rezultate i onda, znate kako što ja kažem, onda ste već tamo i vidite da to ima sjajnog potencijala i onda vi vidite da želite da to nastavite. Tako da ja onda, naravno, uz pomoć svojih roditelja, naravno, to uglavnom tako, nemate neku opciju drugačiju, upravo nastavljam. A bili ste asistenti isto vremena? Jeste. Ja sam držala upravo, to je isto ta godina gde je Bolonja, u stvari, kada se ta prelazna godina, tako da je to je bio veliki broj studenata i to je prva generacija koju sam ja držala je bila 87. godište. I jako su mi dragi. I onda je često i sada kada dođem, volim da ih vidim i onda kažem, pa znate kako, prvi se nikad ne zaboravlja. Da li vam se dopao taj pedagoški rad? Da. I ja sam obožavala upravo i da predajem, ali volim istraživanje. Znači, meni je zaista, to je negde... I mislim da sam, pa imam skoro 10 godina predavačkog i istraživačkog rada, ali sada kada bi me neko, da, mislim da bi to bilo 70% istraživanje i 30% recimo predavanje. Kada biste birali taj odnos? Da. Dobro. Onda ste nastavili doktorat u inostranstvu, gde? To je Univerzitet Kopenhagen, jer kada sam radila ovde doktorat, to je isto bilo dosta komunikacije isto sa inostranstvom i ja sam tako kroz jednu od tih komunikacija upoznala svog budućeg mentora, Petera Esberga, na Univerzitetu Kopenhagen, na Fakultetu za nauku i to je sekcija za biologiju organizama. I to je čovek koji je u stvari dosta uticao na negde dalje moj upravo i neki kasniji sada rad na Fauna Smart kompaniji. Ali negde on je upravo čovek koji je počeo tu integralnu zaštitu bilja. Još 60. godina prošlog veka, Peter ima 75 godina i sada je emeritus profesor, ja sam njegov poslednji student. Ali on toliko verovao u te neke stvari na način na koji ja razmišljam u poljoprivredi i ja znam kada sam tek prvi put kada sam došla i kada je on meni poklonio knjigu Integralna zaštita bilja i ja sam rekla šta je integralna zaštita bilja? Kaže on, pa to je način na koji ti razmišljaš o poljoprivredi.
Znači, već postoji jedan pravac i on je to prepoznao kroz našu komunikaciju da u stvari sve te inovacije koje ja želim u poljoprivredi se zaista uklapaju u to nešto što je on počeo i bio pionir u tome. To znači da je vaša doktorska teza onda išla u kom smeru? Pa, doktorska teza je urađena isto na Univerzitetu Kopenhagen na klimatskim promenama. Znači, ova doktorska teza koju sam ja radila u Srbiji je vezana za morfološku, ekološku karakterizaciju i molekularnu karakterizaciju biljnih vašiju. A onda sam ja uradila praktično drugu tezu iz klimatskih promena. Klimatskih promena na biljnim, na upravo značajnim insekatskim vrstama. Kako u stvari se metabolizam reguliše na različitoj temperaturi? Zašto je to bitno? To je vezano dosta i za energiju metabolizma i za fiziologiju i to je upravo jako bitno za činjenicu koliko će ti insekti da žive dugo. Da li će da žive 5 dana ili 55 dana? Da li će, nije sve jedno. Nije sve jedno i da li će biti štetočine u tom momentu kada je biljka prosto u toj fazi gde mogu da nanose štetočine. To je jako bitno za prognozu. I to je vrlo isto inovativan neki pristup u opet integralnoj zaštiti bilja. I sad da vas pitam, krajnje pojednostavljeno, do čega ste došli kao zaključka u vašem radu? O tom odnosu između klime i razvoja tih organizama? Naravno, pošto su insekti, da, pošto insekti su, oni ne mogu da regulišu svoju toplotu kao što mi to radimo. Prema tome, cela njihova energija zavisi od energije okoline. Ukoliko su temperature više, mi imamo prema tim klimatskim promenama kako se u stvari temperature konstantno povećavaju, naravno insekti koriste više svoje energije. Na koji način se to odražava? Naravno na kraći život, ali isto tako na povećanje broja generacija. Znate, to je isto neki mehanizam koji se, jer kroz to povećavanje broja generacija se oni isto nadaju, tako da kažem, da će da prevaziđu te toplotne šokove koje doživljavaju. Tako da, da, imaće kraći život, imaće veći broj generacija i to u određenim godinama može da predstavlja taj pest outbreak, odnosno veliki napad ovih štetočina u polju. I onda ja mislim da je smisao i vaše teze i vašeg rada kako da se odbrane usevi, odnosno poljoprivrednici, šta da rade u tim situacijama. Da, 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 naravno, to se onda odmah upravo u tim poljoprivrednim stručnim službama se ovo znanje prenosi i to je jako lepo povezano. U Danskoj, recimo, to funkcioniše zaista fino jer su poljoprivrednici jako povezani sa univerzitetom. Tako da kada dođu do nekih novih naučnih saznanja, to je direktna povezanost i odmah postoji ta aplikacija na polju. To je ono što u stvari mi želimo da nauka negde zaista doživi upravo od te fundamentalne do primenjene do pojave tog produkta koji će da nam unapredi poljoprivredu i uopšte znači onda i društvo. Jer je prosto poljoprivredna tako neka osnovna stvar i svi mi volimo da jedemo. Da. I volimo kvalitetno da jedemo. I to je naročito u Danskoj zapaženo jer kod njih potrošači znači, žele da znaju na koji način je ta jabuka došla u tu prodavnicu, koliko je broj prskanja bio, čime se prskalo. Dosta se koriste biopesticidi i ta biološka upravo zaštita bilja. Tako da je njihova integralna zaštita bilja na veoma visokom nivou. I naravno organska koja u stvari dolazi iz Danske. Kako na primjeru izgleda primjena tog vašeg znanja? Kako bi to izgledalo? Da li to znači manji broj prskanja, baš jabuku ste pomenuli? Da. To i mi laici znamo da je to voće koje se mnogo puta prska, na primjer. Da, da. I volimo da ga jedemo. Da, i volimo da jedemo jabuku. Da, kao da zagrizemo, a sad 8 puta prskanja. Šta smo zagrizli? Pa dobro, ja uvek kažem da
prosto ne treba sad plašiti javnost u smislu pesticidi, znači da bi došli na tržište, to je takva rigorozna kontrola. I prosto imamo tonu naučnih radova i ispitivanja i onda razne regulative. Tako da su to godine i godine dok se u stvari jedan pesticid, znači recimo ajde kao ja kao entomolog da kažem insekticid, dok jedan insekticid ne dođe na tržište. Ali da. Ono što je u stvari problem je ta neinformisana, ukoliko nismo informisani upravo šta mi imamo u tom voćnjaku, koje su stepeni rezistentnosti, koji je stepen napada, ti ekonomski pragovi štetnosti. I onda, znači, prema tome da imamo tačno ono što jeste propisano. Pa neka je to i hemijski pesticid, taj konvencionalni. Ili biopesticid, ili što se isto sada u svetu dosta radi, kombinacije hemijskih i biopesticida. Ili upravo biološka kontrola, koristeći predatore raznorazne. Tako da, sad negde prosto ponukana tom idejom da je zaista sada u ovoj industrijskoj revoluciji koja je očigledna svima već, da negde ova četvrta poljoprivredna revolucija, ja kažem, mi samo treba da budemo pametni sada. Kako da budemo pametni? Da vidimo šta je nama u jednom ekosistemu potrebno. Recimo, neka je to ekosistem koji se zove jabučnjak. Šta mi radimo tokom cele godine? Idemo kao zaštitari, kao poljoprivredni, kao ljudi iz poljoprivredne stručne službe. Idemo da bi videli gde se šta nalazi, da bi upravo videli da li je to bolest, da li je to štetočina, koji je stepen napada. Sada, znate, kada postoje hektari i hektari i kada jedan vlasnik ima nekoliko jabučnjaka. Koliko treba platiti zaštitara da izađu? Da, čovjek ne može sa, to kako sad, kontrolisati sve to? Kako šta sad kao držati u glavi, aha, ovdje sam video na stablu tom i tom, pa onda šta pisati? Mislim, imamo toliko tih novih tehnologija. E sad, ponukana upravo tom idejom kako sada sve to da se negde automatizuje, jer ovo je era upravo moment za digitalnu poljoprivredu i mi prosto i u Srbiji mi nemamo opciju nego da prosto idemo ka tome. Onda sam ja osnovala kompaniju u Kopenhagenu, Fauna Smart, zato što ja isto kažem kada se upravo to trebamo, samo treba da budemo pametni. I kao što je isto treća poljoprivredna revolucija upravo došla od oplemenjivača Normana Borloga. Isto tako mislim da poljoprivredna revolucija treba da dođe od ljudi koji zaista znaju sistem. Znači, da li je to zaštitar, da li je to... Od ljudi koji su u poljoprivredi i znaju sistem. I sada prosto pozvati te tehnologije koje već imamo, a to su dronovi, imamo softvere, imamo information communication technology, informacijone i komunikacijone tehnologije. E sada sve to na neki način pametno povezati da bi se upravo zamenila ta ljudska snaga koja ne može sad na 30.000 hektara da se zapamti šta je gde i koliko treba, recimo u Danskoj, za jednog konsultanta poljoprivrednik plaća 2.000 evra da 3 puta izađe na polje. I naravno da oni sada vide tu opciju da ukoliko se kupi taj dron koji će precizno da upravo da... A kako će da identifikuje, kako će da, šta je senzor, razumete, kako da identifikuje tu neku bolest ili neku štetočinu? Postoje različite kamere koje će sa različitim stepenom rezolucije da slikaju i onda će softver koji isto... pošto ja sam osnovala Fauna Smart sa kanadskim biznis partnerom koji je sjajan u software biznisu i on je upravo taj koji pravi taj crop protector software. Pretpostavila sam zato što ste vi ovdje sjajni u poljoprivredi. Da. Biznis part je ovaj... da, to je kanadski deo i pošto idemo kao software kompanija,
precizna poljoprivreda se radi i ja verujem da je stvarno upravo budućnost, upravo sve se odvija online, tako da imamo i timove u različitim delovima sveta, naravno veći deo tima je upravo u Danskoj. Da rastimo ovo, znači on će da identifikuje, odnosno slika, snimi da. Neku promenu i onda će softverski da se identifikuje šta je. Da obradi i onda će se prikazati mapa, se tačno, znači to će biti vaš voćnjak i tačno GPS lokacije, da kada vi kliknete, vidjet ćete, aha, na ovoj lokaciji, to će biti od zelenog gde je ono, healthy, zdravo, narandžasto gde je kao, aha, blizu ekonomskog praga štetnosti, jer dosta se na taj način u integralnoj zaštiti bilja, jer vidite, uvek će da postoji neki insekt. Ne treba znači, ići na to da treba sve da potamanimo. Ne, biodiverzitet je okej. Ali taj biodiverzitet kada je upravo na tom zdravom nivou ispod praga štetnosti, onda mi tu kažemo biodiverzitet vodi računa o sebi. Znači postoji predatori koji će da dođu. Prosto isto... Dakle, bi se da samo održivo donekle. Da. I mi želimo da na taj način, da je sve to ispod ekonomskog praga štetnosti, jer kada su ispod ekonomskog praga štetnosti, tada ne postoji ta ekonomska šteta koju nanose biljkama. E, to je tada kada se već osjeti na prinosu, na kvalitetu ploda. I to je ono što u stvari poljoprivrednik ne može da proda više tu jabuku kao premium quality, kao vrhunskog kvaliteta, nego znači mora da je rangira. I onda ćete na neki način da intervenišete. I onda u stvari su ti GPS podaci koji su upravo od zelenog, narandžastog do crvenog, to je iznad ekonomskog praga štetnosti, svako ovo rešenje, onda znači kada farmer klikne, to će biti aplikacija na mobilnom telefonu, naravno. Onda će to biti povezano upravo sa tom Fauna Smart Knowledge Database se zove, znači baza podataka bazirana na znanju. E sad, to mi kažemo bazirana na znanju, na naučnom znanju, jer smo koristili nekoliko istraživačkih baza podataka gde kao istraživači mi imamo pristupa, znamo da ih koristimo, ali mali broj farmera, to poljoprivrednika zna da koristi. Prema tome mi kažemo, ok, ovo je sve bazirano sada na nauci. Sa šta god budete prskali, to je sve naučno dokazano da je ok. Prema tome, i da je, ne samo da je ok, nego da je dobro za zaštitu prosto životne sredine, i da nije i da je ekonomski isto prilično primamljivo, što isto dobro, jako bitno. Dobro, i onda imamo na telefonu tu aplikaciju i... Da. I onda, znači, kada se klikne, vidi se koje je rešenje za upravo taj targetirani deo. Znači, da li je to narandžasti i svako rešenje ima, znači, to je prosto ja sam govorila, pa ne postoji jedno rešenje, postoji više rešenja dobro, za svaki pristup problem. Inače. Da. Tako da će oni imati te opcije. Šta će oni da odabere? Ali mi idemo upravo na tu varijantu da sve je na bazi nauke. Mi smo išli kroz nekoliko tih istraživačkih baza podataka, kroz naučne papire, naučne radove, gde smo isto, kada vidimo da je LD50, to je ta letalna doza 50, i sad recimo hemijska kompanija je rekla to je ta doza. Mi kažemo da, ali mi smo išli u naučni rad gde je u stvari dokazano da ste sa manjom dozom vi postižete isti efekat. Dobro. Što je isto jako bitan. A da li ostaje na kraju na tom vlasniku te plantaže ili poljoprivredniku da on odredi šta će i koliko će? Naravno. Jer... To znači da može da pretera, mislim, može da dovede u pitanje ekosistem ako baš on može. Kako mislite da... Pa koliko će da primeni i koliko će sredstava i tako postoji tačno, čime, šta, koliko.
I to je upravo bazirano, znači, kao što nema sam rekla. Tu vrstu izbora da on bira koliko Ne. Znači, samo sad, prosto, znate, sad recimo ako neko želi da koristi biopesticid koji je možda malo skuplji, ali mi kažemo da na duže staze vi rešavate, e sad možda nekom u tom momentu taj biopesticid ekonomski neće biti, jer ne znam, zbog nekih porodičnih razloga treba platiti detetu godinu fakulteta, znate. I onda recimo onda, a okej, ove godine ja ću da uzmem nešto što je možda ipak prije, ali ipak je jako bitno da imaju tu svest, aha, postoji nešto što mi na duže staze rešava i jeste to negde malkice skuplje, ali dobra investicija na duge staze. Tako znači da, ima izbor između ispitanih i bezbednih stvari po zdravlje, tako da kažem. Da. Njegovo i po okolinu, po prirodu, upravo, po ceo ekosistem. Da. Upravo to. Da. Sve je bazirano na naučnim saznanjima u toj bazi podataka. A verovatno će biti jednostavno za rukovanje. Ako se svede na aplikaciju, onda naravno ne mora da zna čovjek šta sve iza toga stoji, ko što obično ne znamo šta je i kakva je tehnologija iz aplikacije, nego samo nekoliko stvari. Pa, da, ali to je onako zaista i komplikovana malo, što ja kažem, iza toga treba dosta. Da, ne, da. To je iza toga je vrlo komplikovano, da, ali za onoga ko da upravlja je tim, vrlo to je user-friendly. Da, da, vrlo, da bude jednostavno. Vrlo. I da li već imate neki prototip, na primjer, toga, da li, to ne može možda mnoge jednostavno reći, patentirali, da li ste to patentirali? Nismo još, da, ali, da, ali ove, da imamo, probali. imamo prototip, tako da idemo još uskoro, za nekih mjesec dana ćemo otvoriti upravo još jednu fazu investicija, tako da ćemo pozvati investitore i reći ovo je ono što mi sada imamo, da bi ovo napravili još neke lepše opcije i završili ovaj deo produkta, jer u toj pitanju... Ali što se tiče naučne sfere i ovog sveta koji treba da vam da recimo neki certifikat s te strane ili neku licencu ili kako se to već zove za to, to pretpostavljam da imate. Kad kažete investitori, to znači da možda poboljšate i pustite u neku široku upotrebu primjenu. Da, ali još uvek nismo patentirali. To je jako bitno, da. Da. Još uvek ovaj... I koliko ste koraka do toga? Koliko smo koraka do toga? E pa to je nešto što sada upravo razgovaram u timu. Da li jer to isto sad sa patentom, koliko... ne želite da patentirate nešto što je slab patent. Želite da patentirate nešto što je jak patent. E sad to je nešto što upravo smo u timu razgovaramo u kom pravcu sad želimo i koliko će, ne samo u kom pravcu, nego koliko dugo će da traje. Znate, i to je isto sada škakljiv moment kada se prilazi investitorima, jer naravno svako bi želeo neku revolucionarnu tehnologiju koja će da bude za 6 mjeseci. Teško očekivati. Da. Tako da su to neke stvari koje uvek čovjek mora sada da... Da li za vašeg interesovanja govorite o Danskoj, razvijenim državama, Europske unije i tako dalje? Da li je u sferi interesovanja i Srbije? Da. Ja mislim da je ovo isto sjajan prostor, jer ovdje se dosta koriste konvencionalni pesticidi. Tako da ovdje dosta često imamo problem rezistentnih biljnih štetočina. E to je ono što u stvari će dosta lepo da se sredi sa ovom vrstom tehnologije. Kada vi imate tačno, precizno utvrđeno čak i na nivou DNA, upravo to je ono što sam ja radila ovdje na svom srpskom doktoratu, šta se tačno nalazi na nivou DNA i onda se isto, kada se uradi profili rezistentnosti, onda mi kažemo ok, rezistentno je na ova jedinjenja, ali ovo možemo da koristimo ili u nekom drugom momentu, ukoliko su ispod istog praga štetnosti, ok, hajde da koristimo možda neki biopristup. Tako da ima dosta prostora u Srbiji da se unapredi poljoprivreda upravo sa ovim novim tehnologijama. I sa dronovima i sa upravo ovim crop protector softverom. Da li imate uvida u to u kojoj meri je u Srbiji moguće gajiti te vrste koje odgovaraju, govori se o organskoj hrani i ne znam kako se to još stručno zove. Znači, to se podrazumeva ne za manje prskanje, upotreba raznih hemijskih sredstava i tako dalje. Kako gledate na to? Misli se da ovdje ima još mnogo nezagađenog zemljišta, na primjer, tako se kaže, u odnosu baš tamo na Dansku, Holandiju i tako dalje, koja ima mnogo manje poljoprivrednog zemljišta, a mnogo ga
više iskorišćava, tako da kažemo? Da, da, da. Pa različiti su sistemi u smislu... različiti su, zaista, apsolutno su različiti sisteme. Sad nekako porediti, sad kako porediti? Ja uvek kažem kako su zaista Danci su mnogo morali da rade, da upravo to neko glinovito zemljište naprave plodnim. Tako da se ja, to je bio moj prvi onako, to je toliko rada uloženo da bi gajili neke sorte ili recimo meni je još uvek kada probam danski kupus, jao, mislim, onda ja kao jedva čekam da dođem u Srbiju da jedem onaj naš lev kupus. Futoški kupus. Da, da. Znate, ali su oni isto recimo dosta, kupujmo svoje. Oni jedu taj kupus i oni, to je najbolji kupus na svetu. Tako da, da hoću da kažem da sva ta organska njihova poljoprivreda je dosta, i pokažem njihovo, zato što je zaista specifično kako je to sve. To je od strane države urađeno da ukoliko poljoprivrednik prska manje, vraća mu se čak do 60% poreza koji je on platio te godine za te pesticide. Mislim, to je vrlo, vrlo, vrlo velik posticaj. Zatim, postoje isto tehnologije koje su na listi zelenih tehnologija njihovog ministarstva. To je ono gde mi u stvari želimo, to je jedan od naših ciljeva, da smo na toj listi zelenih tehnologija danskog ministarstva, gde isto tako dobiju 60% da kupe tu tehnologiju. Znači, to su jako bitni momenti. To su jako bitni momenti gde je njima olakšano da budu tako zeleni. Znači, kažem, to je najbolja, zaista najzdravija zelena poljoprivreda koju sam videla. Pominjete vaš tim, ko je tu u timu osim kanadskog kolege koji je zadužen za softvere? Da. Tu je jedan fantastičan stručnjak u zaštiti bilja koji je dosta dugo u industriji, Harry Teicher. Da li su Danci, mislila sam, ili imate možda još nekog sa nekih prostora, onako, kakav ste sastav? Da, da, da. Vas iz Srbije, njega iz Kanade i nekog iz Danske. Da, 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 imamo dosta isto, ima naravno dosta Danaca, ali ima moja koleginica sa kojom sam ja ovde studirala, Tanja Drobnaković. Ona je na Institutu za pesticide. I zatim Atijana Mitić koja je dosta dugo radila upravo u toj ag-chem industriji za pesticide i vrlo je dosta je aktivna što se tiče ovih ovde regulativa, šta tu ovde može da bude interesantno od tih produkata koje mi pravimo. Tanja je upravo bila odgovorna za postavljanje te Fauna Smart baze podataka, šta je recimo šta je dozvoljeno od pesticida upravo na tim rezistentnim profilima, šta onda koristiti od biopesticida, šta koristiti, koji su pragovi štetnosti. Tako da je to Tanja baš onako izvukla dosta veliki deo produkta. Da ponovimo, vi ste doktor nauka, naučnik koji se vrlo praktično bavi svojom naukom, što nije uvijek slučaj. I, da, dobro, sad, ne postoji u stvari ono neka stroga podela teorijsko, praktično, ono, ali sve dok se kaže doktor nauka, više se misli na to teorijsko, ali vi ste prilično u poslu, u biznisu. Da, da. Da vam se dopada to? Da. Ili je nužno zlo? Ne, ne, ovo je nešto što sam ja i ovo je nešto što ja želim. Ja kažem, Fauna Smart je samo moja prva sada kompanija. Ovo je nešto što ja želim. Ja želim da pravim kompaniju u svom životu. I želim da pravim kompanije koje su bazirane na nauci. Fauna Smart je i dalje taj research and development, istraživanje i razvoj. Znači, mi konstantno, upravo sada hoćemo da napravimo tu laboratoriju na čipu koja će upravo biti na dronu kako bi imali upravo taj infield, taj real-time infield moment, šta to znači, da dobijemo istog tog momenta kada je štetočina zapažena, da upravo dron koji ima laboratoriju na čipu koji menja celu konvencionalnu laboratoriju, ode, sakupi i upravo radi DNA analize ko je prisutan, koji je to rezistentan profil, da li je zapažen rezistentnost i šta je. Znači, tu ima dosta to je i dalje nauka, što je meni jako, ja obožavam istraživanje,
Ali je upravo taj moment, upravo kako napraviti od nauke biznis. I tu meni jako pomaže moj kanadski biznis partner u kojeg ja zaista imam toliko poverenja i upoznali smo se kroz porodične prijatelje. Ja sam pre Danske čak razmišljala kao da idem u Kanadu jer oni su jako inovativni što se tiče poljoprivrede, tako da sam na taj način upoznala Roberta i naravno meni je čim sam pomislila ja želim da napravim produkte od ovo, želim da se ovo komercijalizuje, ovo ima veliki potencijal da zaista onako promeni poljoprivredu iz korena i napravi jednu zelenu i zdravu poljoprivredu, ne samo za nas, nego za prosto celu planetu. I to ja tako zaista negde i vidim tu viziju i izvršavam i negde mi se zaista ljudi odjednom, fali mi nekog za laboratoriju na čipu, ja tražim ljude za laboratoriju na čipu, kada moja prijateljica sa kojom ja obožavam da popijem čašu vina i da igram salsu, kaže ona meni, pa ja sam laboratorij na čipu, ja sam uvezena iz Francuske, iz laboratorije koja je pionirska laboratorija. Moj doktorat je upravo bio taj doktorat, jedan bukvalno prvih doktorata za laboratoriju na čipu. I onda ja kažem, pa mene univerzum voli. Mislim, znate, prosto vam se nađu zato što negde zaista verujete u to što radite ili odjednom, pa ko će da radi ovaj data processing, ovaj data management podaci, kako, šta s tim? Odjednom, moj prijatelj sa kojim ja volim ponekada akro jogu radim, kaže on, pa nema problema, to ja radim na univerzitetu, on je tamo profesor, kaže, pa ja mogu da se uključim, šta treba? I to su isto ljudi u stvari koji mene privatno znaju da ja ne bih počinjala nešto što ja stvarno, što se kaže, ne živim to. Kao i za svake moje ove projekte, ja isto tako pre Danske, ja sam htjela da odem u Kanadu, ali kada se pojavio Peter koji mene apsolutno razume i kao osobu i gde ja želim da idem kao naučnik, to sam mi rekla pa ja idem u Dansku. Jer ovo je projekat koji je fantastičan i gde ću ja stvarno moći da upoznam i tu najbolju poljoprivredu, najzeleniju poljoprivredu. Ali onda, znate, ne upoznate vi samo upravo tu nauku, nego upoznate celu svest jedne nacije, kako ta nacija razmišlja. I ako pitate Danca šta im je najbitnije, oni žele da žive 150 godina. A i da žive 150 godina, oni znaju da moraju da jedu najzdraviju hranu moguću, jer negde dubinski znaju i veruju da je 80% njihovog zdravlja upravo ta hrana koju jedu. I oni žele da jedu najbolje moguće. I oni ulažu jako puno u to. To je i cela prosto je država tako napravljena da je bazirana na nauci. I onda vi ste jako cenjeni tamo kada radite inovacije. Ali ja isto tako prosto vidim veliki prostor ovde da naši ljudi ovde jedu, jer ja sada ovde imam i malog nećaka i imaću još jednu malu nećakinju. I onda gledam, moji prijatelji isto imaju decu ovde. Ja želim da oni žive jednim zdravim, kvalitetnim životom i da bi to isto imali, oni treba da jedu najbolju moguću hranu. Odličan ideja. Ja sam htjela da vas pitam čime se bavite još pored nauke, što vas interesuje, ali ste usput provukli sve to i salsu, i jogu i sve. Tako da smo čuli. Da, ima dosta prostora uvijek. Da, odlično je ovo za kraj. A za sam kraj, pošto ste uspešni kao primjer, možete biti nekim mlađim kolegama, na primjer, koji se sada upućuju neku nauku ili odlučuju šta bi radili u životu i s kakvim žarom i s kakvim entuzijazmom, o tome pričate. Šta vam je savjet ili kakav je recept za uspeh u životu? Tako jednostavno rečeno. A ja uvek volim da kažem... I komplikovno odgovoriti. Ne, ali ja uvek volim da kažem... Ne možete savjet, nego vaše iskustvo. Da, upravo to. Zato što ja kažem, pa ne dajem ja recept, ali ja sam uvek bila verna sebi. Ja sam uvek radila zaista projekte koje ja duboko verujem da imaju smisla i da su vizionarski. Tako da treba da budete verni sebi. Isto tako ja sam sad isto rekla da ja sam upravo isto tu drugu godinu prosto dala sam sebi šansu da vidim kada sam studirala na tim redovnim studijima. Znači, ne postoji taj neki, ne morate da budete, ne znam, samo studenti generacije će da urade nešto. Znači, vi uvek, ako negde znate šta otprilike
želite negde sa sobom i da, koji su to projekti koji vas uzbuđuju. Meni je uvek bila inovacija. Sad, da li bi to bila entomologija ili da li bi, ne znam, možda da sam studirala engleski jezik, možda bi se bavila pisanjem i možda bi... Mislim, negde budite verni prema samim sebi. To je najbolji ovaj negde savjet koji ja mogu da dam i prosto negde kada imate isto tu neku harmoniju sami sa sobom da znate ko ste, šta ste i gde vi to želite da idete, odjednom vam se zaista i pojavljuju ljudi koji žele da vam pomognu. Tako da, eto, to je negde ovaj, najbolji savjet koji ja, da budete sami sa sobom ovaj, harmonični. E sad, da bi došli do te isto faze, morate da negde, ovaj, ja kažem, tokom svojih 20-ih, jao, to je bilo. Ja sad negde, ovaj, zato ko kažem, ovaj, jao, pa jedva čekam da imam 65 godina. Mislim, evolucija tada koju ću da imam i moj mozak i tehnologije, jao, jedva čekam. Tako da, eto, znači, negde vi sa sobom znate najbolje. Šta je najbolje za vas? I ne postoje negde recepti ovaj, šta je. To je negde bio moj put i ja mogu da kažem da ovaj, u tom smislu ja često ovaj, kada pričam sa prijateljima, ali ja imam super život, ja radim stvari koje ja obožavam. Eto, to je negde ovaj, najbitnije da sami sa sobom možete ovaj, da porazgovarate i da kažete da li ste stvarno srećni sa tim stvarima koje radite i da li duboko verujete u to. Eto, to je sve.